Grad Pirot ima dobru saradnju sa vladom Srbije, o čemu govore brojni infrastrukturni projekti koji su finansirani sredstvima ministarstava, ali i kancelarije za javna ulaganja. Sad imamo tu sreću da pre par meseci i SNS u lokalnoj vlasti ušao kod nas. Ja očekujem da zajedničkim snagama da prenesemo da što više novca donesemo ovde u gradu, da se više što više projekta uradimo. I mi imamo, dali smo zadatak našem javnom preduzeću za planiranje da napravi sve moguće projekte koje imamo za par godine, pa ću ih raditi da sada, sledeće godine, ali nije bitno. Bitno da ih imamo i da možemo da apliciramo kod Vlade Republike Srbije za sredstva. Do sada je u prekograničnoj saradnji grad Pirot realizovao 20 projekata. Radi se dalje, mi imamo sad dva projekata, do sada smo uradili 21 projekat, što moram da priznati da nije malo, s obzirom što rade druge opštine i gradovi. Juče sam bio ja u Sofiji, imamo jedan projekat oko Kalea, to je drugi deo dogradnje Kalea, mislim da će to proći, ali vidjet ćemo šta će ljudi reći gore. Panajotović ističe da je Pirot primer dobre prakse u kome sva javna preduzeća posluju pozitivno. Tokom 2018. godine bit će realizovano dosta projekata, prevashodno infrastrukturnih kako u gradu, tako i u selima.